svima, ovdje je LPS Mina Marković. Prava Mina Marković. I, mislim, ono što sam vam rekla u videu koji treba se postavi. Nešto mi je na telefonu došlo. Sam minut. Trebam nešto da mi se čita. Ništa bitno. I s obzirom na to, pošto sam mislila da je moja tatka izbrisala kanal sa iPada, pošto ja snimam na iPadu, imam kanal na iPadu i dalje postoji ovaj kanal. Ali mnogo ređe će da izlaze snimci. Pa da. Oman bre. Da. Ja sam sad trenutno kod tetke. Evo, Zoji sam ponela sam njega. Snimit ćemo dan na selu. I u ovoj torbi, tu, mi je puno LPS i maramice koje koristim za krevet. Dakle, vidite ovaj kutije. Fotelje, imat ćemo intervju sa mojom babom. Da. I pa to bi bilo to. Obaveštenje. Evo mene ovdje u uglu. Da. I pa to bi bilo to. Lajkujte, komentarišite i pretplatite se na moj kanal. Ćao!